Halvu. Jel da li ste nekad možda pravili? Nisam. Dobro. To je bosanska halva, nisam stvarno, a voljela bi da jesam. Nije našta. Tahan, bosanska riječ. Na... Po ne znam, to je turska bosanska riječ, tahan. Da li ste možda nekada čuli za riječ tahan halva? Jesam. Pa jeste pravili možda nekada? Nisam, jesam koristila. Tahan! Tahan. Na šta vas asocira? Ni na šta, Boga mi stvarno, ne možda znam. Možda tahan halva? A jesam, nego sad sam sa previjanja pa mi ne radi mozak. Ima jeste, tahan halva, jes. I četen halva. Jesam. I to sad ne smijem radi šećera, ali sam probao i sviđa mi se. Ne. Ni na što vas ne asocira? Pa nisam čuo za to riječ. Možda tahan halva? A to da, jesam halva. Da ste možda pravili nekada? Jesam. Tahan. Nisam. Možda nekada. Tahan halva? Tahin halva da, ali tahan ne. Tahan? Ne bi znam. Jeste možda nekada čuli za riječ tahan halva? Tahan halva jesam. A probali? Jesam. I to je donosio iz Egipta, iz Sarajeva. Poznato mjesto je tad bilo još za vrijeme onog rata, odnosno posle rata, deblokade Sarajeva. Tahan. Na halvu? Na halvu. Da li ste možda nekada pravili? Nisam, Boga mi. A probali? Jesam, odlično. Ta je divna poslastica.